Mi uspješno sarađujemo od samog otvaranja i rada televizije Palma Plus, a ja mislim da ćeš ti sada ovako nešto uživo iz našeg studija da otviraš za naše gledalce. Pa ja ću otvirati jedan splet pesama i kola. Inače, to su neke stvari koje trebaju svima onima koji se takmiče, znači koji idu po takmičenjima. Jer ko ne zna tako nešto da otvira, znači ne kažem sada ja jedini to znam što ću sada otviram, znači ne bi smio da ode na takmičenje ako to ne znam svira. Da čujemo, pa ćemo onda malo govoriti o tvojoj školi harmonike. Thank you.
Thank you.